Knjiga je, za moj sud, prva domaća biblija biznisa i kapitalizma posmatranog iznutra. Kamo sreće da se njome obože, slože i umnože njeni sledbenici. Srbija bi ubrzo postala normalna, pristojna i civilizovana država. Ona je i udžbenik za studente i sve mlade ljude, ali i za vajne profesore ekonomskih fakulteta i izmišljene analitičare o tome šta znači imati firmu, šta je to operativna ekonomija, kako se radi biznis, šta je suština poslovanja i kakva su znanja i veštine potrebni da bi se bilo na poslovnom vrhu. Ispovest vlasnika najveće srpske kompanije bez ostatka pokazuje da je nemoguće biti najveći u zemlji i regionu bez znanja, vizije, strasti, odanosti, izdržljivosti, ali i sreće. Ko bude umeo da čita, knjiga je i svojevrsna hronika Srbije na razmeđi milenijuma. Iz nje se može iščitavati kako su u poslednjoj deceniji starog milenijuma i prvoj deceniji novog razilaze civilizacijski putevi modernog sveta i Srbije. Zapadni svet se bori za novi kapitalizam, Srbija se bori da povrati stari sistem. Knjiga Hronika prati razvojni put i paralelnu sudbinu dva njena junaka, Miroslava Miškovića i Srbije. Mišković početkom 90-ih, kad pada Berlinski zid i kad se urušava socijalizam, beži iz državne privrede i državne službe u privatnu svojinu i preduzetništvo. Srbija ide u suprotnom pravcu od njega, u državni socijalizam i očuvanje državne svojine. Mišković odlazi u svet, Srbija se izoluje od sveta. On zna šta hoće i ima viziju. Srbija ne zna šta hoće i ne vidi budućnost.